srećko i zima. Radoznala je to, radoznala je to, mnogo radoznala družina. Leto ima sunce, sneg ima zima. A pitanje svako, pitanje svako, svoj odgovor ima. Baka Kata i radoznali Srećko. Baka Kata i jela broka, Srećko i zima. Radoznala je to, radoznala je to, mnogo radoznala družina. Nova učenica u razredu. Zdravo, deco. Ovo je Goodwood. Ona je došla iz Tajdona. Poželimo joj toplu dobrodošlicu. Srećko, da li je Tajdon u stranoj zemlji? Znao sam. Sada će vam se vaša nova drugarica predstaviti. Zdravo svima. Moje ime je Goodwood. Mnogima će moje ime zvučati čudno, ali to je zato što sam iz plemena Ami. Drago mi je da sam vas upoznala. Tako je, puna sam upouzdanja. Srećko, pleme Ami je iz Amerike. Znao sam. Želi li neko našoj novoj učenici da uputi par reči dobrodošlice? Učiteljice Lalo, ja ću. Odlično. Sima će da kaže nekoliko reči dobrodošlice. Goodwood, dobrodošla u naš razred. Sada kada si došla iz dalekog Tajdona, iz Amerike, mi se nadamo da ćemo kao tvoji drugovi uspjeti da ti... A što se smejete? Simo, Goodwood nije iz Amerike. A zar Ami nisu iz Tajdona u Americi? Tajdon se nalazi na istoku Tajvana, a Ami su jedno od najvećih tamošnjih plemena. Neke od najvećih košarkaških zvezda su odatle, a imaju jednog od najboljih bejzbol igrača. Svi oni su Ami. Ali, ko su onda starosedeoci? Oni su prvi živeli na Tajvanu. Goodwood je takva u potpunosti. Na izvestan način, ti i ja smo stranci. Srećko, posvetit ću ti se zbog ovoga. Pa Kakato, vratio sam se. Da li se nešto zanimljivo desilo danas? Danas je nova devojčica došla u našu školu. Ona je Ami. Sima je mislio da je iz Amerike. Zar to nije smešno? Starosedelac. Oni su veoma talentovani za sport i muziku. Da, učiteljica Lala nam je navela nekoliko primera. Gospođica Lala je starosedelac? Proko, zašto si doneo to kolje? Smešna si. Želim da zasadim povrće u dvorištu. Hoćeš da sadiš povrće u drvetu? Ovo će da bude deo nasrešnice koja će da štiti povrće od ptica. Zvuči kao dobar plan. Nadam se da ću imati prilike da probam tvoje povrće. Proko, bolje je da opališ na vatri to kolje pre nego što ga zabodeš u zemlju. Zašto? Tako ćeš da zaštitiš drva od termita. Zaista? Zašto je to tako? Zato što će opaljeno drvo da miriše na dim. Termiti ne vole taj miris. Klonit će ga se. Čak ni termiti ne vole dim. U redu, idem na posao. Pomozi mi, Srećko. U redu. Da li je gospođica Lala zaista starosedelac? Primetio sam to. Nije ni čudo što je onako fina. To ima smisla. Možda zaista jeste starosedelac. Svi lepo pevate. Da li neko želi da izađe da peva? Svi se dobro poznajete. Ne stidite se. Učiteljice Lalo, ja ću. Jaka stvar. Bolje nego da ti falširaš. Odlično, Goodwood. Šta ćeš da pevaš? Pevaću vam pesmu koju sam napisala. Zove se Moja nova škola. Moja škola je vesela škola i svi su fini,
Moja škola je vesela škola i tu je meni lepo. Moja škola je vesela škola i svi su fini, eto. Moja škola je vesela škola, ostaću baš zato. Moja škola je vesela škola, ostaću baš zato. Wow, bravo! Odlično. Imaš divan glas. Baš lepo pevaš, Goodwood. Hvala, Jelo. Kako si samo tako talentovana, pa ti čak i ne vežbaš? Zato što je iz plemena Nakaua, to znači pevač. Zato su svi dobri pevači. Tako je, mi volimo da pevamo. Ponekada pevamo umjesto da govorimo. Pevanje nam je prirodna potreba, kao hrana. Oh, ja želim da jedem. Sram te bilo. Oprosti, on je najveća izjelica u našem razredu. Ne obraćaj pažnju na njega. Simo, ili još uvijek misliš da sam iz Amerike? Samo sam se šalio. Simo zna puno o hrani. On je budući stručnjak za hranu. Pravo je. Ja sam stručnjak za hranu. I znam gde može da se nađe dobra hrana. Baka Kata ima najbolje pirinčane knedle, piletinu, salatu od crnog pasulja i svinjetinu na pirinču. Veoma je ukusno. Gde ste? Mogu li da ručim sa tobom, Goodwood? Naravno. Sve samo povrće, pa nisam ja ovca. Sima se puno ugoji u poslednje vreme. Moraće da jede manje mesa. Šta da radim bez mesa koje toliko volim? Izgleda sjajno. Goodwood, zašto je tvoja kutija za ručak načinjena od bambusa? Je li to zato što nemaš para da kupiš kutiju za ručak? Simo, kako možeš da budeš tako grub? Goodwood, da li je tu kutiju za ručak od bambusa napravila tvoja mama? Jeste, kutija od bambusa daje divan miris. Baš je lepo. Jelu, da li bi voljela da probaš malo? U redu. Stvarno je ukusno. Goodwood, možemo li da menjamo kutije za ručak? U redu, ali samo danas. Hej, pogledajte, ubrao sam grožđe, hoćete li malo? To nije grožđe, to su divlje bobice, liče na paradajz. Ali ako ih pojedeš dok nisu zrele, bit će ti muka, povraćat ćeš i imat ćeš probleme sa disanjem. Simo, pokušavaš da nas ubiješ? Ne, nisam znao. U stvari, ako ih oguli, može da ih jede. To što si ubrao je dobro, nije trebalo da ih baciš. Srećko, zašto se nisi raspitao pre nego što sam ih bacio? Nisam bio siguran da li su u redu, pa nisam hteo da rizikujemo život. Olo, neću skroz. On kaže da je otrovno, a ona kaže da je u redu. Divlje bobice su dobre kao lek. Stvarno? A zašto mogu da se koriste? Kada imam temperaturu ili me boli zub, moja mama mi skuva divlje bobice sa lekovitim biljem. Također može da se koristi ako ti ujede zmija. Tako si pametna, bila bi savršena za predsjednika odeljenja. U redu. Simo, Srećko, sutra ćemo imati izbore za predsjednika odeljenja za sljedeći mjesec. Glasat ćemo za Goodwood. Ja sam mislio da glasam za Srećka. Šta si rekao? Jelo, ako budem izabrana, uzet ćete za zamenika. A zašto biste vi, devojčice, vodile naš razred? Tako će dečaci morati da slušaju sve što kažete, a to nije pošteno. U mom plemenu žene imaju više prava od muškaraca. Mi vodimo glavnu reč. Wow, recite ponovo, žene vode glavnu reč. Moraš li toliko da se uzbuduješ? Hvala vam što ste me izabrali. Od sada ćemo da delimo sve poslove. Dečaci će da rade, a devojčice će da proveravaju šta su dečaci uradili i zalivaće cveće. Dečaci, treba da čiste toalete. Neće biti veseli zbog toga. Dečaci treba da preuzmu više odgovornosti, zašto bi bili ljuti? Tako je, žene na prvom mestu, tako se radi u drugim zemljama. Nije fair, ophode se prema nama kao da smo robovi.
Sada mi treba da čistimo WC. Zar nisi glasao za Goodwood, Simo? Zašto se onda žališ? To je zato što mi je juče dala svoju kutiju za ručak. Nisam znao da će biti takva kad je budemo izabrali. Srećko, šta ćemo da radimo? Sada kada nam je ona predsjednik razreda, treba da je poštujemo. Ne mogu da verujem da si to rekao. Izgleda da su devojčice protiv nas povele rat. Nemoj toliko da se brineš. Srećko, da li bi sa mnom odigrao jednu super igru? U redu, kako se igra? Lako je. Kome ostane peteljka u ruci, taj gubi. Ali nisam bio spreman. Možemo li ponovo? Nisi bio spreman? Gubitnici uvek nalaze opravdanja, baš kao što sam rekla. Srećko mi nije ravan. Goodwood, najbolje si! Nisam očekivao da će se jela okrenuti protiv nas. To zaista boli. To je blago rečeno. Ona nas je praktično izdala. To mi je povredilo osjećanja. Treba se koncentrisati. Sada mi je potrebna velika vekna od mesa iz školske kuhinje da mi vrati samopouzdanje. Nadam se da će biti raspoložen za jelo. Mislim da ćemo da krenemo u rat protiv dvojčica.